Živim u senci senke, tvoje senke. I znam da znaš još uvek šminka stvarnost tvojom bojom, jer drugče ne umem, ne razumem. Senke su svuda oko nas i ne možemo pobeći od njih. Gde god stali, imaćete senku. I to je ono što vas prati ceo život neprestano. Danas ne pričamo o takvim senkama, već o nečemu daleko zanimljivijem. Naime, upoznajte Novosađanku Senku Bajić, koja je vice šampion sveta i dvostruki evropski i balkanski šampion u mountainboardingu. Na terenu je jedna osoba, a u privatnom životu druga. Jako je to jednostavno kad si sportista, kad sam na terenu sam jedna osoba, kad sam kod kuće i kad sam pored tog svega terena, staze, šta čega god, teretane, to je drugačije naravno, mislim jednostavno. To je sad samo stvar izbora kako ćemo mi sad da se organizujemo i to, tako da ja jednostavno pokušavam da na obe strane da ostanem ženstvena u to nekom smislu, tako da eto ono, i uvek sam, jel da, pokušavam da mi taj ostane u nekom svetu ženstvenom, tako da eto, a šta da radim? Malo jeste grup sporta, ali trudim se da ostavim tu ženstvenost u sebi. Čisto informativno, ukoliko nekome nije jasno čime se to senka bavi, u pitanju je mountainboarding. Pa mountainboarding je neka mešavina dva sporta, skateboarda i snowboarda, znači ljudi koji voze snowboard toliko godina želi se da produže sezonu, došli su na ideju da stave točkove na dasku i to je tako krenulo. Uglavnom, vrlo je slično snowboardu jer se koriste isti tereni, nizbrdice, skakonice, stilovi vožnje, tako da je takmičenje sve vrlo slično. Senka nije jedina devojka koja je želela da se bavi ovim sportom, ali je za razliku od većine ostala u istom. Nju nisu sprečile obaveze u tome da postane ovoliko uspešna, jer je to jednostavno želela. Pa mi se trudimo da taj sport prvo što više proširimo u Srbiji, da ne bude ne samo na muški, na ženski vozače. Sad Senka je tu najupornije bila, još neki drugi devojka koje su pokušavale, ali zbog nekih obaveza nisu uspjele da ostane tu, ali Senka je tu već dugo sad vozi sa nama i mi se trudimo da je ispratimo na međunarodnom nivou jer je ona dosta poznata i priznata u tom svetu planinskog skateboarda, tako da i druge devojke znaju i žele da se utrkuju sa njom. Zanimalo nas je šta to jedna osoba mora da poseduje u sebi da bi mogla da se bavi ovim sportom uopšte. Pa bitno je da jednostavno budu hrabri i da drže do toga da jednostavno ne odustaju kada padnu. I to je i najbitnije u suštini, jer jednostavno ovaj sport je takav kao i svaki sport, pun je padova i tada ne smemo da odustanemo, već samo to da nas učini jačim i jednostavno da prevaziđemo svaku prepreku, makoliko to bilo teško. To će zaista biti teško, ali da nije teško, ne bismo mi bili danas pobednici, tako da, eto. Pa prvo da veri u sebe, znači, ovaj sport možda izgleda opasno, ali opasno je onoliko koliko ti dozviš da bude opasno, znači, ako ti si, imaš, savladaš veštinu i baviš onako koliko znaš, da li on nije osporni, znači, ko veri u sebe i želi da se bavi time, on će se dobro učestvati, znači, ko se ne uplaši, znači, nekom grču, ona daska već preuzima tu vožnju i onda ona kontroliše i to je malo dolazi do problema. Kada se spoje hrabrost i ambicija, rezultat je uspeh. Tada Senka baca senku na druge i izdvaja se svojim rezultatima. Pa šta znam, ja sam smatram da sam hrabra i da jednostavno ambiciozna i da kad naiđem na prepreku stvarno pokušavam da na sve načine ne prevaziđem i da jednostavno, a naravno kad dođe poraz je poraz za uvek ima, tako da to nekako gledam kao lekciju i da izlazim jače. Od trenera čuli smo jednu veoma mudru izreku koju bi vredilo poslušati ukoliko se takmičite u bilo čemu. Samo hrabri, nije bitno pobediti, bitno je biti prvi. Živim u senci, senke, tvoje senke.
I znam da znaš još uvek šminka stvarno s tvojom bojom jer drugče ne umem. Živim u senci senke, tvoje senke. Možda ovaj stih ima drugačije značenje. Možda je Marcello posvetio ove stihove svima onima koje senka prestigla u ovom sportu i ostavila ih daleko iza sebe u svojoj senci. Jer u svim snovima ti vrtim sve te prazne reči praznim danima. Nestaješ i priča odavno nije fe.